Poštovane kolege, kako ste pismeno obavešteni, naša osnovna organizacija udruženog rada stavljena je pod prinudnu upravu. S jučerašnjim danom pa do daljeg suspendovani su naši upravni organi i normativni akti. Dakle, kao dosadašnji VD, direktor predajem dužnost prinudnom upravniku drugu Aleksandru Popadiću. Drago mi je. Dakle, poželimo mu dobrodošlicu i neophodnu pomoć na putu ka ozdravljenju kolektiva. Reč ima prinudni upravnik. Zahvaljujem, Ciganović, sedite. Hvala. Ja ću biti veoma otvoren. Stanje koje sam zatekao ovde zahteva čitav niz, kao što bih ja to nazvao, nepopularnih mera. Paraliza je zahvatila sve organe, rade nam još samo telefon i klima uređaji. Sve ostale funkcije otkazale su. Dijagnoza je porazna, prognoza loša i ukoliko ne želimo da ishod bude fatalan, morat ćemo da odstranimo bolesno tkivo. Makar i oštrim hirurškim rezom. Biće to bolan, ali jedini put ka revitalizaciji onog što je zdravo. Izvinjavam se. Hoćete, molim vas, da zaključite vrata? A što da zaključa? Uhapšeni smo, koleginice. To znači da mi odavde ne možemo da izađemo? Ne, nikako. Ne, koleginice, to samo znači da ne može da uđe neko zakasni da se šetka ovuda. Oho, vi to izgleda na moj račun. Hoćete sesti, molim vas. A pre svega, molim vas, ja nisam dobio poziv za ovaj sastanak. Pa vi niste dobili poziv za ovaj sastanak zato što ste napustili radno mesto 1 sat juče. Oho, znači ja sam praćen. Nemojte sad preterivati, kolega. Dakle, drage drugarice i drugovi, mi smo praćeni, mi smo pod prismotrom. Daj Bože da nismo i ozvučeni. Kako ozvučen? Kako ozvučen? Mislim, prisluškivani, Ne mislim koleginice. ovdje na telefonski razgovor da su slušali. Mislim na svaki cijuk, Nemojte, na molim. svaku slobodnu misao. Ma, molim vas, malo reda, samo da tako kažem, da ne ometamo Molim rad vas, sastanka. ja sam po struci ekonomista, a na ovom sastanku se govori kao na sastanku Srpskog lekarskog društva. Stalno se govori o hiruškim intervencijama, o lečenju, o terapiji, o kuri, o mršavljenju. Ja taj rečnik ne razumem. Pa kakva je ekonomija, kolega, takav i rečnik, molim vas. Evo, uzmite novine, pogledajte, molim vas, šta piše, samo da pogledam gde je to. Da, evo. Saobraćaj pred infarktom, izvozna izdisaju, stambena izgradnja u komi, proizvođači pod pritiskom, potrošači, molim vas, potrošači u buli, a na tržištu patološke pojave i zakrečavanje. Prema tome razumemo se. Sedite, molim vas, Ciganoviću. Dajte da mi pređemo... Zaključeno je! Da pređemo na konkretne stvari. Ja bih vas molio, ceo rukovodeći kadar, da sutra do 12 sati meni preda izveštaj o radu u posljednjih 2 godine. 2 godine? Šta to znači? Ajde da... Prva od nepopularnih mera. Ja ne znam ni šta sam juče jeo, a kamoli šta sam radio prošle godine. Ne vidite, ja slučajno znam šta ste vi jeli juče. Jeli ste piletinu sa maslinkama i pivo ste pili. Tačno je. Znam ja da sam ja u pravu. Ali morat ćete da podnesete izveštaj. Ima li neko pitanje? Imam ja, ja se izvinjam. Ovdje sam teo ovo da pitam, čemu će da služe ti naši izveštaji? To sam teo pitam. Služit će drugoj nepopularnoj meri. Prema izveštaju kolege Ciganovića, naš rukovodeći kadar je u dvostruko većem broju nego što je potrebno. Hvala ti, Vera Ciganoviću, baš. I mi ćemo taj rukovodeći kadar da svedemo na pola. Ima li neko pitanje? Imam ja. Interesantan sam znati, da li će biti streljanja? Kakvo streljanje? Pa mislim, posle ovakvih prinudnih mera obavezno dolazi streljanje. Pa bi hteo da znam da li je kraj brzo i kada ću morati da stanem uza zid da se spremim. Molim, hvala, toliko. Molim vas, pomenite se s mesta. Moram, Molim vas se pomenite. A šta hoćete vi? Hoću da se konstatuje. Drugovi i drugarice, naša prinudna uprava opredelila se za golo nasilje. Ja sam u svojoj doktorskoj disertaciji, koju ste vi izvoleli ignorisati,
odredio tačne smernice za izlazak iz krize. I molim vas da se to konstatuje u zapisniku. Nema zapisnika. Onda molim vas neka se odredi zapisničar i neka se izaberu 2 overača zapisnika. Nema zapisničara, nema overača. To znači da ćemo mi u buduće na ovim sastancima govoriti u veter, a? Nema pisanog sastanka. traga. Nema sastanka, nema razgovora, nema gubljenja vremena. Molim vas, podnesite izveštaj. A tako dakle? Tako. Ima li neko pitanje? Imam. Kuda nas vodi ovakav metod? Kako koga? Nekoga na ulicu.